No, bilo je svuda gdje treba, jevi ga, i kod ginekologa, stvarno. I sve jajnike smo pregledali, sve smo uradili. Kako je dijagnoza? A, zdrav ko devojčica, tako da nema problema. Jel si oran za novu sezonu? Da, naravno, kao i uvek jedva čekam da krene priča. Imao sam tu čast da budem na audicijama u Sarajevu, u Mostaru i u Skoplju i mogu da kažem da će ova sezona da bude ozbiljno zakuvavanje ponovo. Pa ulazimo u ring ponovo, svi ono kao to se zna. Znači, bit će oštro? Još oštrije nego prošle godine. Jer se ispostavilo kao prava stvar, što smo oštri između sebe i što smo oštri prema kandidatima, ono što je kvalitet, baš onako se dobro proseje kroz ovaj rešetku i ostane stvarno najbolje. Hoćeš li promeniti nešto ove godine u svom žiriranju u odnosu na petu? Ne, i dalje ono srcem, i dalje do koske za kandidate, bez obzira čiji su kandidati u pitanju. Moji su naravno nagrabusili, zato što će raditi najviše u odnosu na sve druge mentore. Ja drugačije ne umem, to je neki krst koji sam ja sebi na leđa stavio i to smatram da tako treba da bude. Drža, će li biti neka promjena u ovoj sezoni? Nemam pojma, evo ulazimo unutra, šta nam je Sale spremio, ja zaista samo mogu da pretpostavim, bukvalno ništa ne znam. Ni da li se nešto promenilo kad je u pitanju sedenje, ni da li se nešto promenilo kad je u pitanju ono izlazak kandidata, da li su iz rupe, da li nisu iz rupe, da li imamo pregrade, da li imamo zaves ili ostalo isto. Nemam pojma, vidjet ćemo to sad sve. Kakve su bile te vaše čuvene WhatsApp, Viber grupe tokom leta? Ste se dopisivali? S kim se naravno da smo se dopisivali svi između sebe, onako održavamo kontakt. Kad je situacija da se pomogne, onda se pomogne. Otprilike smo znali gde se ko nalazi, pa ako smo u prolazu, taj koji je bio tu domaćin gde se prolazilo, taj je častio, normalno. Bosanac je prednjačio u konjicu, on je častio svakoga koja je prolazio kroz konjicu. Jeste. Manda bolo. Đorđe, mnogo se spekulisalo javnosti o zdravstvenom stanju Saše Popović. Da li vi znate nešto o tome? Sale, to zdravstveno stanje je trenutno tako da on se neće pojaviti danas, ali ga očekujemo da će vrlo brzo da izađe. On je celu sezonu pripremio majstralno, sve audicije odradio, spakovao je sve emisije, tako da očekujem da se, koliko mi informaciju imamo, vrlo brzo pojavi ovde sa nama.